Ovo nedeljno izdanje emisije Vikendica imalo je izuzetno aktuelne goste. Ivan Brkljač, Mokren haos, mesto za digitalne nomade. Mi smo u stvari prvi co-living prostor u Srbiji, jedan od prvih co-living prostora generalno u Evropi, specifični po tome što spajamo nešto moderno i ruralno. I da, mi smo u stvari oaza za ljude koji žele da se posvete svom radu, pozitivno izoluju, kako mi kažemo, i fokusiraju na svoje projekte, a mi smo tu da im omogućimo da to urade na što bolji način. Drugim rečima, mi im, da kažemo, rešavamo sve te neke stvari kao što su ono, mi imamo, pripremamo hranu za njih, kuvamo, spremamo, sve radimo da njima olakšamo svakodnevnicu, da oni mogu više da se posvete svom radu i na kraju krajeva odmaranju nakon istog, da bi mogli sutra ponovo i onda to radimo u jednom malo drugačijem prostoru, izolovani smo u tom selu Mokrinu i, kažem, dolaze ljudi iz celog sveta upravo da bi završili neke svoje stvari. E sad, ja moram da te pitam, zašto Mokrin? Da li te vezuju možda neke uspomene za to selo ili postoje neki drugi razlog? Pa, to je neka privatna priča, to je, moj otac je poreklom iz Kikinde i onda on uvijek želeo da se nekako vratimo malo bliže tim nekim njegovim korenima, ja sam inače Novosađanin, tako da u principu ja se nisam, kažu, pošto sam neko vreme i ono, živeo na polju i rođen sam u gradu, ja se nisam vratio u Mokrin, ja sam došao u selo, tako da ja već eto, 2 godine praktično živim tamo i tako da to je sada postala emotivna neka poveznica, iako ranije za mene konkretno nije postojala. Predstavnike odbojkaškog kluba Proleter. Vrlo smo zadovoljni, znači, postignutim rezultatima ove godine. Muška ekipa seniorska je bila peta u drugoj ligi Srbije. Juniori su se plasirali na državno prvenstvo među 12 ekipa. To je završeno prošle nedelje u Bečeju, znači osvojili smo 9. mesto ukupno u celoj Srbiji. Sad što nam predstoji, idemo na državno prvenstvo u Kraljevo u konkurenciji kadeta. Tu su naše očekivanja daleko veća, pa vidjet ćemo, znači, zavisnosti od rezultata u grupi. A što se devojaka tiče? Što se devojaka tiče, one se takmiče u prvoj ligi Vojvodine. Bile su u grupi Centar, rezultati su zadovoljavajući s obzirom da mi svake godine, ajde da kažem, po nosioci igre nam odlaze na fakultet i tako dalje, mi moramo da nadomestimo sve te igrače sa upravo ovako mladim devojkama koje su ovde kod nas. Solo pevače muzičke škole Josif Marinković. Trudili smo se ove godine, puno smo radili, na raznim takmičenjima smo bili, dobili smo pozive za, da kažem, eto, takmičenja koja su u inostranstvu. I mi smo, eto, na neka takmičenja pokušali da odemo, otišli i jako se uspešno pokazali i vratili se sa odličnim nagradama. Članice baletske škole Dimitrije Parlić. Ovo nedeljno izdanje emisije Vikendica na programu je u nedelju od 17 časova.